Jel biste se odrekli rečenice, da se može, biste se odrekli rečenice, nije mi žao što je ubijen Slavko Ćuruvija. Ne. Ne biste se odrekli te rečenice, stavili bi za toga. Da. I ponavili bi opet. Šta sad? Ništa, pitam, malo mi je odrezno. A to što je vam odrekno, to ne znači da nije lepo. Okej.